Pozdrav narode, dobrodošli na moj kanal. Za one koji ne znaju, ja sam Radoslav i u ovom videoklipu vidjet ćete hitnu popravku, to jest popravku Rusa po hitnom postupku. Ako ste pratili moje ranije videoklipove, vidjeli ste koje probleme imamo, pokušali smo sami da razrešimo, Mika, Tesla iz Foče i ja, međutim ima neki stvari koje ipak mi ne možemo, pa smo pozvali pravog majstora. Majstor Bojan nam je došao u pomoć, a od ozbiljnih kvarova koje smo imali, znači curenje na razvodniku, sada je Mika oprao traktor, tako da se to sad ne vidi, vidjet ćete kad budemo upalili. Ovo ste vidjeli da imamo kvar, evo vidite ovdje opiljke, znači ovdje struže, otišao je ležaj i naravno ovo sad jedva sam se vratio sa protesta, znači otpali su nam, skroz je otišao ovaj krstak i ovaj kardan, tako da ta 3 kvara bi trebalo da otklonimo, pa ćete da vidite kako smo to odradili. Krenut ćemo prvo od problema sa hidrolikom. Moramo skinuti oplate da bi vidjeli. Znači mora da se skinu oplate da se vide gde curi, verovatno upalit ćemo traktor. Poslije ćemo ga upaliti. Ti kažeš da ipak nismo ga trebali prati, jel? A bolje da se ne pere, ali ajde. Ako Mika kaže da se vidi odmah. Dobro. Uglavnom, hladno je sad ulje, ne znam kako ću to sad odmah pokazati. Ali evo vidite, ovo sad skidanje oplata i to nešto nije specijalno interesantno, to možda smo već to prikazivali, tako da vidite, radi se znači sa ovim aku odvijačem i to ide prilično brzo. Milwaukee, da. Znate da Mika, Mire i ja pokušavamo što više kvarova sami da otklonimo kako bi uštedeli barem na ovim mehaničarskim radovima, međutim ovo smo pokušali, Mire je mislio da je u pitanju crevo, da je puklo, međutim čim smo to ponovo namestili, vratili novo crevo i dalje se nastavlja ozbiljno curenje. Sada evo vidite, ovo je oprano, mislim i dalje se vidi da je masno, pa ćemo da vidimo šta majstor kaže. Za sad ovdje ne vidim friškog ulja, ali Bojan će to bolje pogledati. Sad ćemo to otvoriti sve i da ga upalimo. Ajde. Evo viš kao ovdje da se sliva nešto. Da, od gore. Nažalost, Bojan je upalio traktor pre nego što sam ja počeo da snimam, htio sam da mu pokažem kako teško vergla. Da. I htio sam da svi vidite na videu, međutim on nije možda navikao na ova snimanja i to, pa je malo požurio, ali dobro, nema veze, video je on šta, pa ćemo čuti posle njegov komentar, da li to može tako da taljiga ili treba nešto raditi. Uključili smo pumpu, jel? Jeste. Sad ćemo da vidimo. Pripalimo. Sada drugo paljenje je već bolje. Takav je jednostavan. Postoji brži ili jači, snažniji, ali ovo je fabrički takav dolaz. Evo ovdje A pa evo ovdje na ovom čepu ovdje jeste, na čepu je. Evo ga, lije ko blesak. To nije nešto što kaže strašno, više me brine ovo od gore. Moramo ga zagrejati. Ali vidiš ovdje šta se nema. Ovo bi trebali dobro da operemo, da ne znam da ste menjali filter hidrolike. Jel menjen filter hidrolike? Da. Jeste. Verovatno je ili ove šele nisu dobro stegnute ili je propala gumica ovdje na filteru, ali treba promeniti filter, a on se menja na svaki 500 sati. Ajde da čujemo majstore šta smo ustanovili. Ustanovljeno je da curi na ovoj prvoj sekciji, ovdje na čepu. Dobro. To ćemo zameniti gumicu, ima tu još na par mjesta nekih sitnica koje ćemo zameniti i to bi bilo otprilike... Znaš da je još curi? Jel tako staklo nam ovdje negdje? Kad se naspe, da, na staklu. Kad se naspe na staklu curi otišle gumice, zato tu zamazano je to isto. Stavit ćemo stari tip koji ide zaptivač i staklo preko celog, to neće imati problema. Skidamo točak, to je prvo, tako je, točak. Dižemo u vis traktor. Tako i moramo reduktor skinuti da provjerimo te leže. Verovatno je taj donji otišao, pa ćemo ga skinuti, ali ne može dok se ne skine reduktor. Ajde ja.
Odlično, tamo da vidimo, tu ima jedna mazalica, ja mislim da je to baš ta koja nam je pravila problem i moguće da je zbog toga i otišla. Gore, dole, pa verovatno. Pokušavali smo, nismo mogli da je odvrnemo, da promenimo, bila je zarđala. To je još jedan od onih problema što ja pričam, pranje traktora isto nije baš, koliko god blato pravi problem i pretjerano pranje isto pravi problem. Nije preporučivo, može da se opere, ali da se provoza ulicom ili da se izduva. Da smo napunili tu, znači gdje je mazalica, evo vidite, sve je puno zemlje. I sad i ovako je mazalica bila u očajnom stanju i nije ni čudo. Tu ljudi uglavnom stave neke čepove od... Pa, ali ovdje ima neka plastika. mi smo stavili smo mi čep, ali ne vredi, ja mislim da nas ta mazalica zezala. Jer je bila zarđala i oblaznula, nismo mogli da je odvrnemo. Ali vidiš da smo podmazivali, evo vidiš. Mislim, ovi moji pratioci su rekli da nismo podmazivali, da je to fabrički, samo jednom podmazano. Evo vidite sad dokaz da je podmazivano. Vidi se mast. Znači, to je Mire podmazivao, čuveni Tesla iz Foče, znate, najveći mislilac trenutno živi na planeti Zemlji. Stigla je dizalica, a stiže nam i majstor Gone. Dobar dan. Gde si, Gone? Sretan rad. Ovo je jedan od nas, mi imamo serijal Majstor iz pakla, ne znam da si gledao. Mi što popravljamo, mi svi to su majstori, mi to znači ono, na naš način, ali taljigaju na mašine. Dobro je. Tako da nismo profesionalci kao Ne bi mi tipovi. sve stigli, jebi. Tako je. Pošto se sad ovdje skupi ovaj trust mozgova i sve su majstori, vidite jedni drugima majstore. Mislim, znate sami, ako baš dogori da nešto ne znate, zna se ko se zove. Znaš majstor Gongu ko se zove? Ne znam. Ne znaš, pa Tesla iz Foče. Peraš onda i sam svaki... Podižemo točak. Misliš da to podjeste? Da, i na svakom... Evo viš sad kako je uradio. Da, to ti kaže, digni još. Da. Još. Dobar da sa onim uglom. Čekaj 2 kile dođe ovdje, zaglavi se, kad ode trap na drugu stranu zaglaviš, može terati na 3 točka. Evo, čuli ste besplatne savjete majstor Gonka. To je ono što sam ja pričao. Provereno. 3 najbitnije stvari na njivi koji svaki poljoprivrednik u Sremu mora da ima. Čekić, sekač, žica i uzica. To sad si rekao 4 Pa sekače, 4. ta dodata, ali ove 3 se slažu. Snimi kako je raspose leže, Ajde da vidim. kako se pomera. Evo vidite. Tako. Skinut ćemo ovdje nosač cilindra da ne bi skidali ovo zapekne. Dobro. Majstore, ako možeš još usput da nam kažeš sa još nekim drugim mašinama ako imamo problema, za šta možemo da ti se obratimo? Što se tiče hidrolike, bagera i građevinskih mašina Dobro. i izlazak na teren što se tiče hidroličkih creva. I prodaje poljoprivredne mehanizacije. Šta Dobro. god treba nazovite za savjet, naćemo na tržištu najjeftiniju i najbolju. Na sajtu šta sve ima u ponudi. Evo, ovo nikad nije skidano, naravno traktor ima sad 10 godina. Ima toliko? Ima 2015. Imamo 2000 sati, nemamo mnogo sati. A zato sad taj pravi 350 sati na kašici. Pa to je. Kod mene mora da nema ti leže, evo. To redovno perem, Dobro, spuštena spona. Odviša. Stavi prsti. Ništa bez drveta. Da, ništa, ali ne možemo snimiti s vama to, da si majka Božija. Da si majka. Ne vredi. Ovi su gori od Mireta. Mire neće da se snima. Ne vredi. Vidi, ako definitivno propadnemo u ovoj poljoprivredi, primiš kao servisera za Belorusa. A čekaj, neš da budeš Žika i Žikine dinastije? Pa što si se školovao za Žiku? Ne vredi, propala profesija. Ovo je nosač ovdje. Pa su mi noge. Reduktora. Neće to baš tako odmah da krene. Kod mene nije sigurno. Kod mene to kontra bude. Treba će tu čekić da radi. Baš ti sam da ne spadne. Samo od sebe. Pazi na farbu, majstor. Na farbu pazi. Farba vrca, brale, kao ratište. Radi. I to je više delao. A nije, ono vjerovatno zategne jako leži kad toga nema. Ja sam da neće mući. Odvojio se malo.
Ide. Aj Šaša ti uvati A, ovdje, da slučajno... Evo, Deo, viš kako? To. Ti si jaki čovjek. Ti si mi dobar. Ti si mi boban, a? Vidi, u biblioteku te neće zvati. Pa znam. Bolje gledat kad neko ide u WC nekad udar čekića. To je uvijek bilo. Jel? Da. Da vidimo. Evo. Uvati Znači, Mika to ovdje je- za... Evo vidi vode šta im. Ja kažem da pranje ne treba uopšte. Ne treba Pranje pranje je nikad. smrt. Može pranje, Nije to ali što je 5 kompresor godina da stoje radi. na polju. Mora kompresor da radi, da se izduva. Evo, vidite, izvučena je ova polusovina. Evo, leži se raspor. Od leže je ostalo ništa, bog. Ostali Ovo samo što je ležano, vi što je ovdje naštankovalo na ovaj, jao. I ovo možda se menja dobro, jel da? Znači ovo je sve otišu kurice. Jel ovo kad se odbije ova 4 isto može da se promeni ta isti osovinica je. ili je... Mislim da ima to sve posebno da se kupi, mislim, ne znam šta, ovo je oštećeno jako. Jest. Što bi rekli nije za vraćanje. A vamo... Tu je ostalo košuljica. Da. To je tebi otišlo, nije baš skoro. Ko zna kaj je to rekao? Pazi očito. Avario i obradio i koji materijal i kojom elektrodom ili žicu. Da se navari CO2, bit će mekano, a Dobro, na elektrodu izbili smo ovo. On bi trebalo i tu da ima mazalicu, tako? Ne, Od dole, ima, mora biti. Ima kako E, ta možda nije podmazivan. čep, to nikad u životu nije. Pa niko to ne podmazio, znači plastični čep i... Gdje je šak? Ne, podmazivo sam ja na onom 820 i tu znam ja da ima mazalica. Ali na ovom ne sjećam se da smo podmazivali. E sad, na ovim modelima gdje ima elektronska blokada, Da. zadnje diferencijala, imaš ovdje davač, pa ljudi uzmu pa preteraju pa izbiju taj davač. Znači, kad osjetiš da je teško, stani. Evo je. Vi kakav je, kao nov. Ali lepa netaknuta čovječ. fabrička Vidi, mast vidi. još na njoj. Vidiš da je mazano, šta? E, To je Moguće da smo je mazali, vidite, ne. možemo skinuti ovaj... Ne mogu da tvrdim, ali moguće i tu da smo mazali. Skinuti tu mazalicu, dobra. A ovo baci. Sad se vidimo malo, da će biti problema sa skidanjem ove košuljice. Jer vidite ovdje sad kako se naštankovalo. Ovo, vidiš sve koliko ovdje. se to jelo, koliko je to ležalo na ovom, na telu tom. Mora se probušiti, ne možemo, zavarila je košuljica, pa ćemo ovim sistemom. Nisi došao do košuljice. Jesam, evo ga, tu je košuljica. Sad treba neki mali izbijač. Mora veća rupa da bi mogao sa jakim. Da, probaj to. Da, nema, zavarila je. Viš koliko je ovdje sve... Čekaj, unutra košuljica nije pukla ništa. Nije puklo, samo je jednostavno zavarila. Sad ti- Ej, pozdrav, hvala ti. Vidimo se, kume. Javljam ti ovo, ej, za pumpu. broja, to ne Vladim je razove. Ja mislim da ima tu burazira. To njega ima, sigurno. Dok Bojan pokušava da izbije ležaj, Mika rešava ovo što je pukla ova, ne znam ni kako da kažem, A ovo je nosač blatobrana. nosač blatobrana, elastični taj neki. Očistio sam to tu malo, ukopao sam za debljinu elektrode i stavio sam u plastiku da ne bi ova dobila. istopila, da. Da, sad ću zavariti tu, namestio sam ga ovako u položaj kojim treba da bude. Kad zavarim tu, onda ću skinuti pa ću i s one strane zavariti i to će biti to. Aj, drugo. Ako nađem neku pločicu, možda još dodatno tu pojačavam. Navikao sam na onu automatsku masku i sad ovame.
skinem masku. A limta je 12. Da. Evo i ovdje sam primijetio da se otpustio. Pustio nam se gore i dole i sad ćemo vidjeti koliko su oštećene ove uške. Da li možda se dotegne, tako da će Mika sad pokušat ćemo opet malo da uštedimo, da ne moramo baš sve majstor Bojanu platiti. Pa ćemo sami pokušati dok on radi ove ozbiljne stvari. Mi ćemo ove lakše pokušati da riješimo. Evo ove limovi da skinu sa strane zaštitni pa ćemo da vidimo šta je. Ovo izgleda dosta loše. Izgleda da su skroz progrizli ovi šafovi rupe. Tako da ne znam da će ovi kardani moći da se remontuju ili mora kompletno ovo. Vidite kako se otpustio više šafić, sad će vidjeti da će to može se zategne i tu otišlo ovaj. Mene se to uopšte ne sviđa, to njihovo rješenje što tako ide na šafove, naročito što im rupe imaju puno lokera i on ipak je to prednja vuči, tu imaju udare i pri ubrzavanju i pri kočenju i pri upaljenju, kad je upaljen i kad nije, to treba bolje napraviti. Šafovi se razlokaju, Da. možeš staviti kakav god hoćeš. Ovdje moram s nečim držati, a malo je nezgodno. Evo ga. Sustav. A ima ovdje još jedan. Evo i majstor je izbio konačno leže i na kraju je morao da pukne. Nije teo lepo da izađe koliko je Sve otišu zavario. Uglavnom, ajde rešeno i to majstor odmori malo. A Mika nastavlja njegovu avanturu s kardanom. Treba vidjeti na drugoj Sad ćemo strani. vidjeti prednji kraj, da kakav je. Ako je loš prednji... A, ima loker. A? Ja bi promenio jedno i drugo. Odvijeti ovaj centralni šaf i to skinuti i uzeti. To. I u reduktoru nema ni ulja. Baš me čuti. Ili to drži semeringa? Drži ovaj gumica. Da ima puno, što kaže, lufta lokira, vidi se i samo. I u Dobro. samom krstu ima lufta kad se već mijenja da se zameni taj krst. Dobro. Ovdje je okej. Ovo je od prve sekcije. Dobro. Tu smo, što kaže, ustanovili. Aha, vidim. Skinemo, ali ne možemo prići, moramo malo skinuti ove čepove Dobro. da bi prišli. Dobro. Tu možeš prići sad. Ovdje može. Otprilike najblaži mogući kvar koji sam mogu imati, jel? Otprilike, da, nije ništa strašno kako smo mislili. To se njima, ne kažem, dešava, ali bude. Nije, samo mi rekao da je uzo. Ja sam mu još rekao da ponese onu gumicu. Tu je platna. Tu je platna, to ćemo promijeniti. Ajde ovo da sklonimo, da nam ne ispadne. Tako. Evo viš kad pogledaš, ni ona nešto ne vidi se na oko da je oštećena. Vidiš, nije nigde, ništa za meni nije nigde da će pukla. biti u redu. Ima tu i neki federa. Tako je, to drži ventile te unutra. Evo, majstor vraća ovo pa ćemo da probamo. E sad ovdje nam flisuje i ovo staklo. Staklenice, da. Da, to je kao vam Pokazivač merač, nivoa. pokazivač nivoa. Ulje u hidrolici. Koja vidi Znači se ovo je tačno. novi tip, na to gumice, gumica otvrne počne da... I stavljamo stari tip sa zaptivačem i ovako preko cijelog i tu nema greške. Znači, to je to. Da. Odmasti. Tako, znači stavimo zaptivačić da može ulje ovdje da se vidi. se vidi da ga ne stisne i... To je dosta bolje rješenje, to staro, nego ovo novo sa gumicom.
Mika stiže sa delo, izgleda i taj dobar. Izgleda i to debelo. Stiglo je sa rezervnim delovima, evo vidite, nije to tako strašno, kad se pogleda to malte ne u džepove bi moglo da stane. Ali kad pogleda sad ovako kako je traktor raskupusan i sad će to naravno majstor da vrati. A po tu je velika rupa gore, bo. Ali su oni tebi dali ovo, taj poklopac sa mazalicom, to ne vidi. Nemamo mazalicu. Ali imamo mi novu nekorišćenu. Skinut ćemo se one. Znači nema mazalice. Nema mazalicu. Dobro. Sad ćete da vidite dalje montažu. Evo sad ćemo na ovaj novi deo da prebacimo mazalicu. Ja, provatili smo. Znači. Stavimo košuljicu. Stavimo košuljicu, ovdje menjamo leža i... Ne, dole menjamo. A gore ne? Ne treba gore. Da. Će podnositi. Košuljica je ipak uz manje ili više problema ušla. Ja sam mislio da će biti problema, ali uspeo je majstor da je ugura. Što kaže to kućište. Evo nosač ovog ležaja. To je kao što znate onaj, kako kažem, konusni. Ide znači gumica, lin i ležaj. Sad je... sad može, po pravilu se prvo ona montira pa se stavlja, ali može i ovako što kaže prekim putem. Da ne ležimo dole. Među vremenu Mika je zavario i ofarbao ovaj blatobran, tako da rešavamo polako problemčić. Evo radimo ove inovacije na Rusu, ovo ćemo patentirati pa ćemo poslati da nam plate nešto. E sad ovdje ne treba pamet, samo treba snage, jel? Nemoj da bude što kaže puno nas kilovo sve. Treba nas Sad će Mika. jedan odavde. Šta god treba, Radoslav zove Miku. Dok Mika jednom ne kaže, teraj se. Jesi namazu leži? Možda da namažemo? Pa možemo Bolje da ga sad namažemo, poslije to ne prođe ništa kako treba. Trebali smo možda onu masti, ko? A? Onu nepotrošivu. Sad je gotovo. Znači moramo da ga zavrnemo dole, da ubacimo da leže, ovako ga malo na sebe. Znači prvo kardan da utakneš. Hoću. Ajde. Dobro. Dobro. Tako. Savicu uvati u sponu, pomeri ovo. Onu bucu na sebi, evo tako. Što okreći Radoslav s one strane, ono. Šta treba? Jeste ga utakli? Nažalost, vidite, ne mogu baš ništa veliko da snimim sad, zato što da ne smeta malo. Da ga malo vratiš. Na gužu, da. I sad ide sovina. Neće ona niđe. I tu trebali Miku nakrijati prvo masti odmah. Evo da se da mogu držati, znaš. Ja možeš, možda ja držim. Držimo mi ništa, samo Stepanik drži da ne krene malo. Ja ću držati ovako. A on Malo treba masti, desno sad jaj. ići. Dobro, ćemo od gore, mora da uđe unutra. To je, Da gi nabije. to se zove podmazivanje. Još malo ovdje namaš da bolje uđe. Ovo. Kako da je malo zarđalo, a? Ovo čistimo se. Jel? No ući ću, nema sad. Možeš
Aloe vera, momci. To su ovi... Ovaj... I ovdje 3. Teže datle u piču. Ne, pa ne može više da padne. Ne može uvati ili To to, kad je ovo gore drži. dve plate. Ma to je vracnulo, ko zna gde je ovo jedna. Ako ne budemo imali viška delova, nije ni to posao. Evo, vi ste hirurg. To su te ruke nežne. Pita. Polako. Ajde ovo drži, ovdje ti zapinj. Ajde sad. Ajde. Može. Može. Okej. Ima da bude kiona. Stavimo ovaj čep, samo da ne zaboravim. Kaže Da. nema. Moj zaštitnik. Je to naš pištolj? Ne, njegov. Nije naš. Od moj. Tu samo čep idi i ništa više. Ma da. Ej, daj sad ovdje da. Momci, hvala. Hvala vam si. Aj vidim se. Tegove ne daj, pravi se lud. Šta je ovaj rekao, kad će se vraćati traktori? Aha, i naš je tamo. Zvaćete ja pa ću vi zajedno. Važi, ajde. Nemoj više. Viš ovdje da izbija, sad da li izbija ono što je bilo. Ajde još malo. Viš da je isterio vodu, nek ide se on tu masti. Imamo masti, doneće nam Momir. Dobro. Momir je jak. Viš da ide sad kao besno. Da je ovako bilo, nismo morali uopšte raditi ništa. Pa da. Ali nije. Znači ove da vraćam. Da, to zovu Rusi moždanici. Kako ih zovu? Moždanik. Moždanik. Šta im to znači? A ne znam kako zovu. Nik možda. Viš da smo terali bez ležaja. I Rusi bez I ležaja. šta je Rus? Nijemo da pali neke senzore, nešto da ti smeta, da te ometa, samo cepaj. Ni ležaja, ni bogo. Ja se pitam di je onaj lim što je ispod ležaja, se pojelo se nestalo. Nestao. To je zašto Mire ne da podmazuje. Jer on inače baš održava. Baš divi. Mika steže one šafove sa strane, Bojan vraća osigurač, ali ja sam morao malo da sednem, pošto ne mogu više volumela jeći, ne mogu da stojim. Dobro. Platno osigurač. Ovaj negde fabrički nije ili se odvrne se matica, spadne cilindar i traktor u kanal s prikolicom, razumeš? No, samo smota se. Samo smota. Trebalo je biti kontra ovo da je rastepka, jel? Znači bilo je problema, izvrne se matica, spadne cilindar. Pomeniti te ležajeve odmah i namazati masti i onda ćemo mi tu staviti pecnuti ili ćemo probušiti pa staviti čiviju. Ne čiviju, nego ovu rastepku. Stigli smo konačno i do montaže, evo vidite malo i posljedice na gumi se vide od nejednake potrošnje. Da. Zbog toga što je na tkivu stajao točak. Aloe vera. Olivera. Sad ti ovo možeš podići što kažem. Ovo sve već znate kako ide zavrtanje šafova, tako da to nema potrebe da vam snimam, to ste već gledali mnogo puta. Može. Vraćanje blatobrana, 4 šafa i završavamo s točkom. Ovo što se tiče hidraulike, curenja ulja smo montirali, samo treba da probamo Da proverimo. da li drži. Ostaje nam filter i kardan. Ja kažem da li bi vaša firma, našoj firmi, zajmila jednu dizelicu.
Kaže kako da ne posle toliko godina poslovanje. Vidiš šta je majstor Željko? Da. Nema. Kaki, to je majstorčina. Takvog nema. Stegli, ali nismo dizali na dizalicu, znaš, možda je malo se sad pojelo. Znači mora ovo obavezno se pregleda, taj trap da ne bi dobio lufta koji sve. Znači ovo rukom se, iako su momci stezali, obratite pažnju na spone. Mi smo bili dotegli, to je 7 pred oranje. Možda je Ajde. napravio 60-70 radnih sati. Jel, to se stegne tako Popustilo je, je. znači ovo sam rukom sam ga Daj probaj opet, Biko, da vidimo taj luk. Ajde s one strane hoćemo ono. Daj ovo samo da vidim, da smo dobili. Aha, ajde. Ima opet malo. Pa ima s one strane i tamo drma. Vuče tamo, čuje se. Da, ajde ono tamo prvo da naštavimo pa ćemo ono popeti još jednom dalje. Evo, skidamo sad ovaj deo kardana, pošto je to ispravno. Samo smo gumicu uzeli novu i to je to. Za njemu treba reklama. Da. Ozbiljno. Ma ne, treba u nekom smislu. Evo, skidamo Ja sad imam- ovaj deo. Da, što kaže ne treba. Ali ja radim i neke treće stvari, znaš. A? I onda, To rekao, i onda jel sve de- to. Evo je nova pirubnica sa maticom, evo je majstor. Gdje je star? Sad ću. Pa da, viš ti koliko si ona, nije se ni ona toliko pojela, ali opet razlokano, bolje što smo uzeli. A da, Treba ćemo a samo. viš šafovi kakvi su. Nema više glave. Slušaj, Kaži? treba će i novi šafovi. Pa možda imam, ajde pogledaj ako ne, ja mislim da imam. Okej, dobro. Šta sad radimo, majstor? Promijenit ćemo gumicu, pošto je ova Da, ravna sprošli već vas. samo, pa nije loše promijeniti, nije neka stavka, a i sve A kad već, smo već skinuli, sve je šta već sam raskopljeno. Tako da ćemo nju zameniti. Vidi kako se ne da. sad? Evo je. Okej. Te skidamo stare, pošto su bili otpušteni i verovatno su se malo potrošili. Kad smo već poskidali sve maske, promijenit ćemo šafove, uzeo sam nove. Ajde. Možda zaviješ odmah sljedeći da ti... Može. A, Daj mi dva. jedan. Evo drugi, a tu su šafovi. Uzeo sam i ove klinčiće da imamo rezervne sa osiguračima. Tako, piči koja glavu. Mi smo se navikli na to. Ne, evo, samo na gore hoće. Tu malo smeta ovaj kabel sad. I boc. Smijete sto kuraca. Sad ovaj drugi deo kardana gdje smo promenuli gumicu, guramo nazad u reduktor. Už malo da namažeš. Ako Imaš tu dole ulje ispod tebe, celu loku, ako možda do... ne mogu da dođi će do... Sve mi izdeluje da tu nema jer i gumica je bila loša. No ne mi da su mi to kontrolisali prije nekako, ali... Evo je, preprečila se gore, a? Guma ti se preprečila gore. Iskočila iz onoga, a? Iz stomenčini. Izvini. Malo prljavo pa... Pa zez. To. Šafovi su spremni. Di treba? To. I tako sad sva 4. To već znate kako ide. Hoćemo, evo, kardan je namešten. Ja sam vratio ovaj zaštitni lim. Majstor će sad da menja filter. Ovdje gore od hidraulike. A ja ću vratiti još ovaj poklopac. Pa ćete onak da vidjeti kako filter izgleda i to. Hoćeš četkicu ono da četkaš?
Ja sam očistio. A s ove strane imaš malo. Eto. Samo za ono za podrumče. Dobro. Evo to ona hvala. stalaža, onaj perforirani lim, sjećate ono. Ona stalaža uz platno, Aha. onaj perforirani lim. E pa dobro. Samo od toga i sjećaš. Dobro. Treba ti Dobro. Ok, ćemo da izvadimo uložak. Znači po knjizi piše da je na 500 sati zamjena. Aha. Sad to neko ni ne menja nikada, neko menja redovno. S obzirom da smo nasuli Da. puno ulja novog, to je kao da Kao da je celo ulje zamijenjeno. ne mora da se Sam je sebi promijenio ulje, mi ćemo još filter. Da. Treba gumica ovu promijeniti jer se ona stisne i I ono počne i tu da izbacuje. ja onda doći tu, tako. Mislim, to je bagatela nešto, ali to se zameni. Sad ćemo to dobrišem. Izvinjavam. Nećemo, sad kad završim sve, pošto ću vjerovatno se smračiti, sad ćemo pustiti haubu, pa ćemo sutra onda ili odmah istarati pa da operem to gore. Znaš, nećemo stezat haubu. S čime da operiš? Šta dopriš? Pa s punom, ato. Pa šta opet moramo donesti tu puno, kad ovaj neće ići pao. Pa oduzet ćemo Dorić. Pa ovo masno, vidi kako je prljavo čoče. Ovo odavde katastrofa je. Pa to. Samo benzinom. Pa ćemo vidjeti, to ne znam, naći ćemo neki servis za remont pa ćemo ga odneti malo da ga pregada. Vidite onaj. A šta, sad je Udi svira. Sad svako vozilo koje je prošlo svira od dole, daje podršku. Jel? Da. Na nadvožnjak. Da, I jednu tačno je što ona ide da kaže. kantu, pa će, malo će curi ulje tu. Znači tu se nalazi filter, tako stegnut. Tako, taj uložak se promeni i to nije neka stavka, ali trebalo bi uraditi. Napravi Pa sam naravno koliko stalno nešto kači prikačuje za više traktora neke mašine. Da. Čemu služi? za povratak. Kako će da, na primjer, ovi traktori koji imaju monoblok, Da. ako nije to otpušteno, će da, kad upališ, kad je ladan, digne poluge. To je stalno radio nov rusko drođak, moj 130, kad noći non stop diže polugi. Da, to se raspusti i onda nema problema. Znači u tome je fora. Da. A on je imao neko dugmence tamo nazad, ima taj monoblok, ono što možeš prstom da stisneš. Da, ventil. Kao... To ti prisilno, ako nešto ili od grejanja ili od prljavštine, možeš prisilno da ga otvoriš, da prođe ta prljavština. Aha, aha. Monoblok. Da li bi na ovaj mogao da se namesti monoblok? Košta to sve. Koštalo bi mnogo. Drugačije kućište i nazad sve ono. Ne isplati se. Znači baš bi onako bilo zeznuto. Da, nije to samo stavi 2 cilindra i tu je čitava instalacija, sve drugačije. Znam, pa drugačije i ono kačenje za rudu i to sve. Ali mislio sam, rekao, možda nije to nešto mnogo skupo. Skupo je to. Jes. Bolje uzeti drugi traktori. Pa da. Zarađeno sve kao da voda ide. A, ima koja kapljica, evo majstor je primijetio da ovdje malo flisuje. To sad, na primjer, kad se zagreje, tu ćeš dići haubu i... Ali šelnata stoji crevo, kao da smo malo povuku. Šelna malo nesretno. Da nije šelno otpušteno? Nije povušteno, nego je malo nesretno stoji, pa je možda i A možda i uzmemo novo crevo i 2 nove šelne i stavimo. Pa to je najbrže, najjeftinije, pa ćete vidjeti ako stane. A, da. Sad će to Rajko upisati u tefter, pa kad budemo išli u agropanovku uzet ću. A ovdje malo flisuje na ovom crevu od vode, od hladnjaka. Po koja kap? Pa tek malo, naš, neprimetno je. Ima kapljica. Pa upiši, pa kad budemo išli uzet ćemo crevo i šelnu. Ima tu žičica, od čega je ta žičica? To neka masa? Masa, da. Da. I sačani topač.
Se promeni filter i ta gumica, imate ovdje šelnu koja je na povratku, ona zna da je popuštena, slobodno je dotegnite ili hoće i tu dosta da na povratku da vlaži. Znači ovo ima 2 šele, slobodno dotegnite sve te šelnice. Isproba, je li tu stegnut? Nije bilo, stego se meni, ona je tamo stegnuta. Aha, To sam stegao. Znači i ok, tu popustila. Da. A, da. Glavne probleme smo rešili, to jest rešio je majstor Bojan, a ove sitnice što su ostale, to možemo i sami. Vidite da je urađen, kardani su namešteni, ležaj je zamenjen na levom točku, urađeno je ovo curenje hidraulike, tako da su to glavni problemi koji su rešeni. Vi kad stignete samo da se opere to. Oprat ćemo, da. A taj nosač ostaje, jel? A? Nosač ne dobija nove. Ne. Nisam, samo sam gume dobio. Da. I ovo je ruski plute. Što ojačava. Šta ojačavaju? A kao ovo što smo snimali za unutrašnju gumu. A to je to isto. Izgleda. Evo da mi treba i po ključ. Ovo sam sve mogu da držim kontra ruku. Nove gume, neko će mi izdaje nov traktor. Pazim na šafiće. Ili neke goste imamo opet. Mi smo jako željni. Pa, boga mi, ovoga puta, ako to kažeš, pred ovom osobom bit će šamaran. Ako smiješ. Znači, to je moja milica, a? Da. Bolje budi miran. Da. Bolje budi miran. A danas je baš bilo problem. Ori mile. A i ti si nečujna. Gotovo je sve, samo treba traktor oprati, to kad stigneš... Da, to ću ja sutra, samo ću spustiti haubi, stavit ću u pečurku ako slučajno bude kiše. A ja ću sutra dosuti ulja kad budem izvadi iz bureta. Evo, dizalica da se pusti i to je to. Ti si majstor pomenuo da imaš nešto i od poljoprivrednih mašina što prodaš. Što se tiče... Možeš malo nešto reći o tome? Prodaj poljoprivredne mehanizacije, znači traktori i prednji traktorski utovarivači. Slobodno pozovite, za svaku smo saradnju što se tiče pomoći i banaka i kredita i što kaže izbora i odabira traktora, koji su traktori trenutno u Srbiji najbolji što se tiče održavanja i najpovoljniji. Znači pored te prodaje radimo i izradu hidrauličkih creva za sve poljoprivredne i građevinske mašine. I na terenu i što kaže po pozivu. Što se tiče priključnih mašina, znači pomenuo sam prednje traktorske utovarivače, plugove, spremače, grubere, sejalice, slobodno pozovite. Da. Eto. Okej. To bi bilo to, narode, što se tiče ove današnje popravke. Vidjeli ste kako je to urađeno, kako je majstor Bojan to rešio. Naravno vidjeli ste tokom videa ove kontakte gdje možete se njemu javiti, znači i brojeve firme, imate link za sajt, možete kontaktirati ga ukoliko vam je potrebno nešto od onoga što je on naveo da radi, što su delatnosti njegove firme. Nadam se da ste zadovoljni s ovim videom. Ako do sada niste zapratili moj kanal, zapratite, ostavljajte lajkove, komentare, delite moje video snimke. Vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav!